Saša, drago mi je što si u Car Konstantinu, ekipa koja ima svoju tradiciju, ima svoju istoriju, prvi deo prvenstva odigrala dobro, ima predsednika koji je neumoran. Šta si zatekao, šta imaš ovde i s obzirom da su ambicije da se vratite u Srpsku ligu, ima li materijala? Ovo što sam video, bilo je dobro, makar prvo poluvreme. Pa da, i meni je čast i zadovoljstvo što sam u Car Konstantinu, tu sam probao i da kažem neku ranu mladost kao igrač, tu sam ponikao i drago mi je što sam eto tu. S ovim momcima došao sam pre nekih 5-6 dana, što kažete imam materijala, zadovoljan sam, ide to na bolje, fali malo fizičke spreme, ali nama prvenstvo počinje nekog dana kasnije nego Pirotu, tako da još dve nedelje mislim da je dovoljno da se dobro pripremimo. Ono što je veliki problem za vas trenere, to ja razgovaram i sa ovim našim trenerima za našima, to je da je amaterizam, a traže se rezultati. Pa jeste, ima i toga. Neko radi, neko ne radi, neko u prvoj smeni, neko u drugoj smeni. Da, baš tako i tu malo imamo tih problema što nismo baš redovni na treninzima i to nam malo odmaže, ali radimo na tome da i to dovedemo u red i nadam se da će biti kako treba do početka prvenstva. Prošle sezone mnogo ekipa ispadalo, pa je zahvatilo i Car Konstantin i Sinđelić. Sad ste rivali, sad ste konkurenti, videli smo Sinđelića nedavno, vas sada, boga mi. Pa da, to su dve ekipe koje se bore ono, ravnopravno za ulazak. Nažalost, su ispale obe ekipe. Nažalost, jedna ulazi, iako po kvalitetu tradiciji zaslužuju obe da se nađu u Srpskoj ligi, da nemaju tih problema sad sa kojima se susreću u ovom zonaškom takmičenju. I vidjet ćemo, ravnopravna je borba, nije velika razlika bodovna. Oni su se dosta pojačali, pojačali smo se mi. Pa ćemo vidjeti. Danas u ovoj takmici, u ovoj Radničkom, pred početak nastavka, neka poslednja provera. Međutim, u prvom poluvremenu jeste da si postavio blok, jeste da si igrao oprezno, ali imam utisak da ti fali završnica. Pa dobro, da, danas smo takva situacija da nisu pošla oba ova, da kažem, napadača koji imaju iskusne igrača. Pravi, da kažem, i srpsko-ligaški centarfor, ako ne i nešto više. Tako da sam se odlučio za nešto zatvorenije, baš to razloga što nemam klasičnog napadača danas. I to se ispostavilo kao pun pogodak što se prvo poluvremena tiče. U drugom smo malo pali, evo, na fizičkom planu, tako da je trenutno 2-2, vidjet ćemo do kraja. Da. Ali ovo prijateljske utakmice, bitno je da se momci strče, neke taktičke zamisli. Marko je probao pas igru da igra na sredini, ti se to zatvorio, tako da nešto previše nisu mogli da ugroze vaš gol. Da, pa u prvom poluvremenu ovi moji momci su se baš dobro postavili, dobro kretali, ispunili sve moje taktičke zamisli i nismo imali toliko problema sem toga penala koji je naš golman uspešno obranio. Ali verujem, Marko je dobar trener i ima dobro tu momke, dobru ekipicu. E, to sam te otakvitam. Tako da mislim da će to da bude do prvenstva sve kako treba. Nekad je bolje u pripremnim utakmicama, loše se igra, kad krene prvenstvo, se krene s pobedama, tako da ja verujem da će biti dobro. Jer Radnički period to i zaslužuje da bude u vrhu toga. Sale, hvala ti lepo, pa da se vidimo iduće godine u borbama za boda. Da.